Palit će ti. Sve. Nemam posla da ti bude krivo. Ja ću da ti ćutim, da ti ne bi tebi stvarala tenziju. I pusti, neka vređaju tebe, neka vređaju mene, da ne bi došlo da vređaju naše roditelje. Pusti, neka vređaju nas. Kad vređaju tebe, nek te vređaju. Pusti, neka vređaju mene. Bolje da vređaju mene što sam ovde nego nekog ko je spolja. Pusti, šta oni drugo znaju, jebote? Evo ću da ti stavim ovo sve. Lepše pita nego inače. Od pojede uzmeš jednu vodu do ovde. Kad pojedem, da. A ti treba odmah? Pazi. Ajde, ne brini. Sutra ne moram kad se budim da spremam. Marijana, matora, odakle oni u priči, brate? Ne znam šta bih rekla više. Ne znam šta bih rekla više. Nima i Denisa žvalave za stolom. Uj, grozno mi je. Ja je pršio ono, gledam kako se ljube. Mima kod nje sedi u krilo. Brate, uj. A ti se ne miješ, da ti nije mjesto, to si ti već rekla.
No, neću nigde više se mešam. Ne mogu, da. Mene dobro boli glava kad ja ustanem na moju temu da pričam za stolom. E, onda hoćeš da se... Jer neće oni da izvuču deblji kraj nego ja. Na kraju krajeva. Mani, izuzmi, pumim te Bogom samo. Boli te kura za svakoga. Nemoj da me sjeraš ljudima ovdje. Mi pojaviš neku zajebanciju. To mi sad ne treba nikako. Kad sam do sad bio. Ne kažem da me ti koštaš toga, ali nemoj... Dobro. Izuzmi svakoga i ćera ih u pičku materinu. Nijedan ti ođe muškarac za 5 mjeseci, neko, ne, osim mene nije nešto sad psovao da kažeš, on je našao da ti kaže ti. I pričom nisam ga psovala, nisam... Zaboravi, nije bitno, kraj. Svako ima pravo nas da komentariše, a mi nemamo pravo ništa. Drugačije kad ti komentarišeš nekog, drugačije kad neko tebe komentariše. I pritom ja nisam vređala. Zvoli te kurac, ne komentariši ih. Oni i meni pričaju svoje svašta. A kojih jebe? Komentarišam li ja koga? Što se bavim tim, što radim to, stalo. Ne, ne komentarišam, nije vrijeme da se komentarišu odnosi. Rijetko se to dešava. Viš da je sve na konce. Sve na konce. Šta da im radiš? Da ih komentarišeš da popucaju? Što su svi na igle i na konce, druži. Nije vrijeme da se komentarišu, da se diraju. Pusti ih. Ne. Znaš da si krenuo? Ne. Mrake. Sam ti rekao ili se smiri ili nema šta da... Ali sad ti ozbiljno govorim. Znači, vjeruj mi, znaš kako si me danas naljutila. Ja ti ozbiljno, ništa se nemoj da se smiješ. Ti si mene. Ali ja ti, sad, stvarno ti ozbiljno govorim. Možda shvatiš ti kako hoćeš, ne zanima me. Znam. Nemoj da ti se zakunem sad da ti to ozbiljno govorim. Nemoj, znam da mi je. Jer neću da se vuceram s tobom kao gluva kučka što zrijeli. Kamaj mu neki. Više nema prostora da ti govorim, razumijem ovo ono, već sve znaš. Znači, ja te nema sad da ti govorim... Mislim, da poznaješ me sasvim dovoljno da ne bi morao više ništa da ti nagovještavam. Ako ti valja, sjedi. Ako ti ne valja, idi. Rekao sam ti. To je to. Budi dobra, budi mirna, budi normalna. To je to. Mi ne provodimo cijeli dan zajedno. Mi smo dnevno 2-3 sata zajedno. Čitav dan. I ta 2-3 sata treba da se svađamo. Pa me zajebavaš, majku moj. Neko mi dobaci nešto, ti meni haos napraviš. Mima kaže nešto, ti meni haos napraviš. Što ti odgovaraš? A nemoj da mi praviš haos, druže, neću to da trpim, druže. Zato što ja ispredam budale, ti se družiš ljudima koji mene vređaju. Ko se druži? Gdje se ja družim? Gdje provodim vrijeme? One dođu u pub, ti sedeš. Pitam te gdje provodim vrijeme, jednom je došla, dva puta je došla u pub dok sam ja sjedio i... Što ću komuniciraš s njom? Jebem li ti život, jebem u pičku. Ajde, začepi usta, jedi, prijatno, ajde. Neću da nastane raspravu s tobom. Voli me kurac više. Šta god da ti kažem, ti kažeš meni začepi. Nedokazana si.
Dobro, super. Ne provodim radiš vremena na ni sa ti. Mensure, radiš na hoćeš. Ti si ljubomoran na njih. Ljubo... I to je činjenica. Ujebo i onda ti... nemoj meni da drobiš zbog toga. Pas, znači nemoj da me, ne, ako ti kažem da nisam ljubomoran na Miju, na šta da budem ljubomoran na Miju? Pa što mi drobiš onda? Krivo mi je zbog tebe, zato što meni pričaš nešto, učiš mene nekim stvarima, a ti iste te stvari radiš. Ne, ne radim. Dobro. Ja s Mimom ne pričam. U redu. Ja s Mimom ne komuniciram od dana kad ste se vi posvađali. To što se zaboravim pa kažem Mima s i to je to. Nikom ništa u život. Danas mi je 2-3 puta mi se vratilo, nijedno mi se nisam obratio. Nemoj da me ćeraš ti da mene ti učiš šta ja treba da radim. Ne, interesant. Ja sam ti rekao. Ja s tobom nisam. Pritom ne radi njega. Jebi, radi šta hoćeš, čuvaj se, šetaj, aha, tuširaj se s njima. Radi šta hoćeš, polivaj ih vodom dok se tuširaju. Dobar. Ne, interesant. U redu, prijatno. Hvala također.